Dobih najlepše darove po rođenju, od oca reč, a od majke sliku, i zahvalnosti zalivam ih da prežive mene i brodolome, da me na ljubav njihovu, a i gospodnju, sećaju, da rastu polako, ali sigurno, u visinu i dubinu, da sva godišnja doba na miru prožive, od pupoljka, cveta, ploda, do opalog lišća i golih grana, vaskrsenja. Darove sam spojila u jedan hibrid, odraz mog lika, da plod bude lepši, veći, trajniji, ili makar drugačiji kakav nema svako. Meni jedini moguć, a drugima neka okuse. Moja današnja gošća je ilustratorka, književnica, urednica Senka Vlahović. Pa da počnemo. Senka, dobar dan, hvala ti što si došla iz Novog Miloševa da budeš moja gošća. Hvala tebi na pozivu i velika mi je radost da sam ovde. Senka, evo počeli smo sa citatom jednim iz tvoje knjige Antologija budućih snova. Tu kažeš da si dobila najveće darove od roditelja svojih. Svi mi se rađamo sa talentima, međutim te talente treba i umnožavati. Kako je tekao taj tvoj put umnožavanja talenata, pošto ih očigledno mnogo imaš? Pa, hvala ti na tome. Svakako da su ti talenti darovi od Boga i da su oni neka smernica, ali su i obaveza. Ali ja sam ih nekako kroz stvaralaštvo uvek povezivala sa mojim roditeljima, zato što sam tu ljubav prema slikarstvu dobila od majke, s obzirom da sam i kao dete sa njom slikala i prilistavala te knjige iz istorije umetnosti. Ona je brata i mene uvek na neki način animirala i zapravo pravila igru od tog slikanja i crtanja. Tako sam se ja, da kažem, u to zaljubila i otkrila u sebi i taj dar i da bi to mogao biti moj put, a kasnije kroz izdavaštvo, kroz bavljenje knjigama moga oca, kroz dizajn, kroz ilustraciju sam ušla i u svet književnosti. Tako su se na neki način i u mojoj umetnosti, po nekom mom uverenju, i ti darovi od roditelja oplotili u mojim knjigama, mm-hmm, koje objedinjuju reči, sliku, uobličene dizajnom u knjige koje su za mene umetnički artefakti, odnosno knjiga kao umetnički objekat ili jedno, mogu slobodno reći, više medijsko delo. Mm-hmm. Tako da taj neki put je tekao, dakle, od detinjstva, s obzirom da sam odrastala u umetničkoj porodici, mogu reći nekim neobičnim okolnostima, ne samo da su se moji roditelji bavili umetnošću, već da smo vremenom, naravno na inicijativu moga oca, književnika Radovana Vlahovića, koji je osnovao najpre kulturno dvorište, kasnije i Novi Zenit, pa Banatski kulturni centar, dakle te privatne inicijative u kulturi. Dakle, bila sam u prilici da odmah nakon studija počnem da radim u okviru te porodične, privatne, kreativne industrije. Pričat ćemo o tome posebno. Ja tvog oca izuzetno cenim, ja sam tebi upoznao, da kažemo, preko njega. Jako cenim to što on radi uopšte za kulturu našu i posebno to što je inače i on ljubitelj avangarde. I pošto sam ja, da tako kažem, ljubitelj iste, koliko je teško bilo ili je možda neka veća odgovornost ili možda senka neka, kako da kažem, odrastati u, da kažem, pod krošnjom poznatog oca koji mnogo toga radi za kulturu, za književnost, za umetnost u ovoj zemlji i da se izboriš za svoj put, da on bude autentičan i baš tvoj? Da, pa sigurno da je moj otac najviše uticao kasnije u nekom periodu, već tokom srednje škole, kasnije tokom studija
i nadalje na neki moj životni umetnički stvaralački put, s obzirom da je već bio u kulturi i u književnosti, i da mi je zaista to bilo od velike pomoći, ta podrška, ta inicijativa njegova, ta rešenost da mi pomogne. Tako da u hladu te krošnje, u senci te krošnje koje si pomenuo, sam se sigurno osjećala vrlo sigurno i zaštićeno, a moram priznati ponekad i privilegovano. A s druge strane postoji ta odgovornost kada vam se neke prilike vrlo rano pruže, kada ste u prilici da se i ostvarujete i da budete vidljivi, ta odgovornost je ogromna i zna da bude i frustrirajuća, tako da nije ni malo lako doći do nekog sopstvenog izraza, ali zar nije tako i u svim drugim situacijama u odnosu na ono odakle potičemo, odakle smo učili, od koga smo učili, kako smo se razvijali. Dakle, svi ti uticaji nas grade, formiraju, ali nas negde u nekim trenucima možda i opterećuju, ali na nama je da sve to nekako objedinimo i da damo. Da se izborimo. Jeste, da prosto spoznamo i izgradimo sebe onakvim kakvim nam je dato da budemo, da izaberemo sami onaj put koji nam je namenjen. Koliko su ti roditelji nametali neke stvari? Da li su te samo usmeravali i davali nekakve smernice ili su na nečemu insistirali? Kako je tako to tvoje sazrevanje, otkrivanje svih tih, ne znam, pravaca umetnosti, raznih stvari koje umetnost čine? Jesu na nečemu posebno insistirali? Pa kada je u pitanju moje lično stvaralaštvo, tu sam imala zaista veliku dozu slobode i samostalnosti, dok s druge strane u poslu, u okviru te porodične firme, naravno da sam se uklapala u ono što je već, da kažem, bilo dato, osmišljeno, određeno, okolnosti koje su bile u razne poslu. Sučavali smo se sa raznim teškoćama i problemima, tako da to je jedan segment gde sam, da kažem, bila dosta ograničena i tu moraju da se izvršavaju određeni zadaci. Ali u onom delu gde se paralelno razvijala moja lična umetnost, tu sam zaista bila u prilici da imam i mogućnost i slobodu da se razvijam onako kako sam ja želela. Sve to što radite u okviru Banatskog kulturnog centra kao, da kažemo, mali izdavač u odnosu na sredstva kojim raspolažete, ali svakako ne po tome, po knjigama kakve objavljujete, i sve to što inače kulturno radite u Novom Miloševu i inače, evo, posljednja nagrada je došla na Beogradskom sajmu sad za izabrana zenitistička dela koje ste priredili. To je velika stvar. Hvala vam na tome. Meni sve to deluje kao posao i snova. Ja od uvek isto maštam, tako da porodično se bavimo stvarima koje volimo i koje su naš život i da od toga možemo i da živimo. Ne moramo da živimo ne znam kako, ali da možemo da živimo pristojno i da radimo posao u stvari koji bismo radili i bez para, malte ne. Kako to sve izgleda u stvarnosti? Bude i tu sigurno nekih i sukoba i sukobljenih mišljenja i prebacivanje možda odgovornosti, ili kako sve to izgleda u praksi? Pa evo, već si nešto slično i rekao. Mislim da je jako važno da čovjek radi ono što voli. Mi smo eto u prilici i zaista smo vrlo naporno radili da dođemo u stadijum da možemo da radimo ono što volimo i da živimo od toga. Sad nije to sve tako idilično, jer i u okviru svega onoga što volite da radite, uvek postoji nešto što volite više, nešto volite manje, nešto vam je veći izazov, nešto manje, nešto radite se više ushićenja, nešto ponekad postaje rutina i tako.
A još jedna bitna stvar, pored toga što smo eto, osvojili tu mogućnost da radimo ono što volimo, jeste da to radimo kao porodice i u ovom vremenu kada je zaista porodica toliko ugrožena i kad sa svih strana se vrši neki atak da se ona razbije i razori, za nas je bila radost da možemo da radimo i da funkcionišemo zajedno. Isto tako posmatrala sam u mnogo slučajeva, ne mora to biti neko umetničko opredeljenje ili kultura gde su neki porodični biznisi i zajednice, jako je važno da bi to moglo da opstane, da ta porodica bude zdrava i harmonična. To ne znači da nema iskušenja, ima ih vazdan, ali je važno kako se sa tim nosimo i da li uspevamo da ih prevazilazimo. Kada su mi stigle ove tvoje dve knjige koje si mi poslala, ja sam bio zapljusnut jednim osjećanjem lepote čitajući te knjige. I što se tiče teksta samog, a i ilustracija i svega uopšte kako te knjige izgledaju. To su, mogu slobodno da kažem, možda najlepše knjige koje sam držao u rukama. I nekako i ta knjiga Banatska Venera i junak Dimitrij kao da se ne čita samo umom, nego kao da sam osjećao i mirise i boje raznorazne. Dakle, ne samo zbog ilustracija, nego i zbog tvog tretmana i teksta i teme i svega toga. Stvarno sam bio onako opčinjen lepotom toga što držim u ruci. Zaista su knjige predivne. Šta, ta knjiga je nastala pre koliko ima? 4 godine sigurno, jel? Objavljena je pre četiri godine. Šta ti inače ljudi govore o toj knjizi? Kako je vide, kako je doživljavaju? Da li na sličan način kao ja ili šta tu ljudi pre svega primete? Da li te sjajne ilustracije ili odličan tekst, jako lepo napisan, vrlo talentovano? Šta je šta dominira kod ljudi inače kad tu knjigu vide? S jedne strane imamo to neko mišljenje kritičara ili kritičarki, uglavnom su dame koje su do sada pisale. S druge strane su i opet ta neka čitalačka publika i oni koji su vidjeli ilustracije na izložbama, pošto je ova knjiga zamišljena tako da je prati izložba tih ilustracija koje se u njoj nalaze. I sa ovom knjigu sam prvi put to realizovala, dakle da kada je knjiga objavljena nije organizovana promocija, već zapravo izložba ilustracija gde je knjiga u okviru te izložbe bila eksponat na postamentu kao umetnički objekat. I stalno sam na tome insistirala jer objedinjuje reči, sliku i dizajn, jer ja nekako sebe ne vidim kao pisa i ne izjašnjavam se da sam pisac ili književnik, mada me tako najavljuju evo posle više knjiga, jako su moje prethodne knjige bile teorijske oblasti ilustracija, ove su, da kažem, umetničke. I kada je u pitanju, dakle, ta percepcija publike, naravno, zavisila je od toga da li su oni videli izložbu, videli samo ilustracije ili su zaista imali taj prvi susret kao ti sa knjigom i da li su paralelno doživljavali i tekst i sliku. Knjiga je objavljena pre 4 godine, ja sam nekako smatrala da ona već više nije aktuelna, posle toga je objavljena i antologija budućih snova, međutim ona nekako iznova isplivava i nalazi svoje čitaoce i nalazi put do onih kojima je, eto, verujem ili osjećam potrebna. A mislim da su to upravo oni ljudi koji teže za tom nekom celovitošću o kojoj na jedan metaforičan način ova knjiga govori, o tom jedinstvu koje je prikazano kroz taj poljubac u biseru, u školjci, na dnu presaklog Panonskog mora, iznad koje trepti zvezda u beskrajnom plavom krugu. I to plavetnilo u knjizi stvara, čini mi se, tu atmosferu i ti razliveni tonovi mnogo doprinese na tom osjećaju koji se stvara
kod publike, kod čitalaca na tome da se pojača taj emotivni efekat koji tekst već sam u sebi nosi. To tako ja nekako nazirem da to možda deluje na publiku. A izbor junaka, Dimitri? Pa dosta je to složeno i moj odnos prema tekstu se menjao kroz godine, neki čak prvi oblik ovog rukopisa u pisanoj formi nastao prilično davno, pre nekih 15 godina. Međutim, ja zaista nikad nisam razmišljala o tome da išta objavljujem niti da se bavim književnošću. Međutim, posle vremenom sam se ja tom tekstu vratila i dalje tu mene nešto držalo i diralo i grejalo, što bi se reklo, tako da sam ga u tu neku osnovnu nit sam zadržala, ali sam ga u velikoj meri dopisala s jednim novim iskustvom i zrelošću i doradila i dodala te ilustracije i sve. Tako da ona sada sadrži u sebi te razne identitete, i muške i ženske, koji su eto meni bili bliski i koje su neke možda arhetipske slike, neke te razni oblici mog unutrašnjeg postojanja, i muški i ženski, tako da su ovde objedinjeni i, da kažem, spojeni. Oni se vole i oni su uspeli da postignu tu celovitost. U tekstu se osjeća, kad čovjek čita, ta tvoja jedna, kako da kažem, duhovna jedna ta vertikala, vertikalna osa smisla. I to je vrlo jasno. Kakav je tvoj pogled, da li umetnost uopšte može da bude bezverna i da toga nema, da bude onako horizontalna? Pa meni je teško to i da zamislim. S obzirom da sam neko ko je verujući, ili tako. I to se naravno provlači kroz ono što ja radim, nekad malo direktnije, nekad ne, prosto to se osjeti, oni koji umeju to da prepoznaju i koji to imaju u sebi, itekako to prepoznaju. Za mene je umetnost i stvaranje umetnosti, ali percipiranje umetnosti vezano za taj neki duhovni rast i težnju ka usavršavanju čovjekovog duhovnog bića. Tako da kada ne bi bilo toga, ne znam koliki bi zaista bio njen smisao i šta bi ona trebalo da predstavlja, da li bi bila samo jedan tako narcisoidno neurotični izraz nekih naših ko zna čega, da. I potrebe za vidljivošću, za javnošću. Nisam sigurna koliko bi imala nekog istinskog smisla, barem za mene. Mislim da bi u tom slučaju odustala da se time bavim. Druga knjiga koju sam vidio, Antologija budućih snova, je takođe prelepa knjiga. Tu pišeš onako vrlo smelo, vrlo zrelo, vrlo samouvereno, kako se meni čini. Da li bi misliš da bi takvo pisanje bilo da knjiga nema ilustracije, da je to samo, da tako kažem, jedna obična knjiga? Ili ti te ilustracije u stvari daju tu, kako se meni čini, neverovatnu hrabrost i samouverenost da na takav način pišeš? Da li one podržavaju to u tom smislu, pa si ti nekako hrabrija jer je to tvoj teren, da tako kažem? Pa ja nisam do sad ni jednu knjigu, ne računajući ove stručne knjige, objavila da je bez slika. Mm-hmm. Prosto imam osjećaj da mi to nije dovoljno, a i poslednjih godina sve što slikam, nekako mi ni ta sama slika nije dovoljna, potrebna mi je reč. To je toliko sad već kod mene se isplelo i sraslo da traži jedno drugo i ide iz jednog istog centra. I nekako nisam sigurna da li
mi ilustracije daju neku samouverenost, čak ne mislim uopšte da stvarajući imam neku samouverenost, niti da umetnik može da ima, odakle bi samouverenost dolazila. On, bar je kod mene takav slučaj, da stvaram onda kad imam potrebu, govorim o ovim ličnim umetničkim projektima, kada me neka tema goni da stvaram, kad to nešto u meni prosto traži da se ispolji, da izađe iz mene, da dobije neki oblik, i u svakom slučaju da to stvaralaštvo nije samo naše. I jel prosuđuješ kad napraviš tako nešto, da li ocenjuješ i na koji način o tome sudiš? Ili jednostavno pustiš, okreneš se i ne analiziraš suviše? Kako tome pristupaš? Ne analiziram, a samo da završim prethodnu misao. Verujem da je stvaralaštvo... plašim se da ne bude pretenciozno ako kažem, ali da je, ili bi bar trebalo da bude bogonadahnuto. I da kad je... nešto čisto i dobro poteklo iz nas, verovatno smo mi samo neki provodnik, i nije baš mnogo velika naša zasluga. A gledam da ne analiziram i da ne prosuđujem kako će biti percepcija, jer je to onako baš meni nekako teško mi pada, jeli? Mislim da nije u krajnjoj liniji ni važno, da će doći do onoga do koga treba, i nije mi ni bitno do koliko će ljudi da dopre i koliki će dome da ima, koliko da se nađe makar jedna osoba koja će to istinski da dirne i da je pokrene na neki na neki rast, na neko razmišljanje, na neko preispitivanje, da pokrene tu neku grudvicu koja će da se pretvori u lavinu. Pričali smo pre nego što smo upalili kamere o tom umetničkom obrazovanju, i ti i ja smo umetničke škole završile, ja što se muzike tiče, ti jer slikarstvo, ilustracije, tako. I tu smo došli do nekog zajedničkog zaključka da nas škole nešto mnogo ne spremaju za sve ono što nam život donosi. Ako još uzmemo u obzir to da je danas umetnost svedena na, ili se makar pokušava da se svede na nekakvu zabavu i da se poistoveti sa zabavom, da dobije taj, da bude samo zabava, a ne i zabavna, onda se nekako čini da je prostor u kom umetnici danas nešto stvaraju ili žive, da je vrlo skučen i vrlo mali, s obzirom kad pogledamo sve te okolnosti. Šta mi tu konkretno možemo da uradimo da bi se takve stvari promenile? Da li u okviru tih škola umetničkih misliš da ima prostora nekog i mogućnosti da se drugačije pristupa obrazovanju ljudi koji su nadareni za umetnosti, koji će u budućnosti nositi tu neku umetničku, kulturnu, opštu, javnu scenu sa te strane? Pa nisam mnogo optimistična kada su u pitanju neke sistemske promene, bar ne da ja tu mogu nešto da doprinesem, ali svakako da svako svojim primjerom čini koliko može, i svojim delom i svojim radom. Mene sve ono što je dolazilo s polja i što sam učila kroz obrazovanje, počev od najnižeg perioda, od one devojčice koja je crtala sa mamom i bratom, uvek sam imala najlepše radove kod kuće, nikad u školi, i tako je ostalo tako je ostalo do kraja. Tako da su mi ti neki okviri su mi smetali i gušili su me, i mislim da sam najviše zapravo naučila kroz rad, kroz kontakte sa drugim umetnicima, kroz rad u kulturi, od roditelja, kroz učeći od prijatelja naše porodice, kroz nešto što se zove taj
književni, kulturni, umetnički život, jel tako, ali i zapravo kroz stvaranje najviše. Tako da sa školom dobijemo neku osnovu kako dobijemo, dobijemo neki papir, sve ostalo je dalje, dalje na nama. S obzirom da si rasla i sasvi u kontaktu sa tako velikim umetnicima našim današnjim i da poznaješ mnogo takvih ljudi, kako ti se čini, mi obično imamo tu, kako da kažem, taj običaj da preuveličavamo prošlost, odnosno ljude iz prošlosti, a da ono što nas danas okružuje ili ljude koji nas danas okružuje, nekako da umanjujemo njihov značaj, pa onda ćemo uvek da pričamo superlativu o nekim književnicima ili slikarima, a onima koji trenutno stvaraju ili koji su trenutno tu, nekako ih ne vidimo. Kakav je tvoj, u stvari, utisak, taj jedan opšti duh kakav je kod nas trenutno što se tiče umetnosti i ljudi koje imamo, koji danas stvaraju i rade? Pa, nisam sigurna koliko je to danas bolje ili lošije u odnosu na neki raniji period. U svakom slučaju, da ono što meni smeta, to je taj karijerizam u umetnosti, taj akademizam i to toliko isticanje znanja i informacija, čije prikupljanje meni nikad nije bilo u toj meri zanimljivo koliko da ja nešto iznedrim što onako osjećam iz stomaka, što bi se reklo, iz svake ćelije svog bića. Tako da sigurno sam i ima takvih umetnika i oni su neko so zemlje, jel da? I dovoljno je da ih ima, koliko toliko. A sad, šta će dalje biti sa svim tim što je stvoreno? Imamo jednu hiperprodukciju definitivno. Danas, na primjer, konkretno u književnosti, to znam kroz izdavaštvo, kako će i dalje biti u budućnosti, nisam sigurna. Mm-hmm. Verujem da ono što može da opstane, da će se isfiltrirati i opstati. Kao neko ko se bavi izdavaštvom, kako ti se čini ta scena? Reklo bi se da imamo jako mnogo čitača kad čovjek prošeta Beogradskim sajmom, pa čak i Novosadskim, ovde nije, bude ljudi na tim manifestacijama. Imamo popriličan broj izdavačkih kuća, dosta knjiga se štampa. Kako ti to izgleda? Reklo bi se da je vreme nikad bolje što se tiče toga da može svaku maltene da objavi knjigu i da se proglasi piscem. Može, postoji ta mogućnost i zašto da ne? Svako ima pravo da se okuša i da traži svoju publiku i da njegovo delo traži onoga kome je potrebno. I nemam zaista ništa protiv toga, a u onoj meri u kojoj je neko spreman da se tome posveti i da traje u bavljenju time i kome je dato prosto da iznedri nešto vredno, taj će imati delo takvog umetnika, će imati i veći odjek. Ali mislim da je mnogo važno da svako od nas stvara čistog srca iz neke iskrene pobude, a ne sa velikim očekivanjem šta će sa tim biti. U jednoj rečenici kažeš: moramo oči zatvoriti i logikom srca ići. Meni se nekako čini da današnji čovek suviše veruje svojim očima, a da vrlo malo veruje srcu. Nekako kao da nam to današnja civilizacija skreće pažnju da srcu uopšte ne treba verovati. Mislim, to nije od juče. Svi ti nekakvi razna zapadna filozofija imala vrlo loš odnos prema osjećanjima uopšte. I smatrali su ih nekako vrlo nepouzdanim i nesigurnim. I evo, sad mi kroz glavu prolaze svi ti filozofi, ne znam, i Kant, i Schopenhauer i tako dalje. Međutim, meni se nekako čini da baš smo možda ovde u ovom, da kažemo, zapećku nekakvom,
što se toga tiče, se i nalazimo zato što suviše verujemo samo očima koje vrlo lako mogu da prevare i da budu vrlo nepouzdane. Kom osjećanju, i mislim već si rekla da srcu treba verovati, ali zašto i kako? I kako izbeći to da ne grešimo i da vidimo dobro tim srcem? Sad to je izvučeno iz nekog konteksta, pa ne mislim da je samo srce bitno, ali današnji čovjek ne samo da više veruje očima, nego je sklon da veruje razumu, a razum ga dovodi u ćor sokak i on je vrlo ograničen. Tako da pored razuma tu je i srce, tu je i duša, tu je i duh, tu je i telo. I sad sve to nekako treba objediniti, razaznati šta je koje od toga u nama i kako, kako primati informacije od svakog tog dela i uobličavati ono što se zove naše postojanje. Tako da pa nije lako u nekom periodu kada čovek se traži i gradi, ali verujem da kasnije nekako, bar je moje iskustvo pokazalo se to, se to sleže i dobija neki oblik i formu koju treba i bude dobro. Jesi grešila nekad kad si srcem birala? Kad si pa gledala? Mislila sam da sam grešila, vremenom sam shvatila da kad sam se okrenula na razum da je to bilo katastrofa. Onako kad sam bila isključiva nije bilo dobro. Eto, mislim da je to zapravo problem što mi kao stalno nešto se klackamo srce, razum, a u stvari treba i jedno i drugo. Čini mi se da u toj rečenici stoji logika srca, to upravo govori o tom nekom spoju. Dragi moj, reči su tako neudobne. U sliku, vrati se u sliku. Sad mi živimo u vremenu slike. Kod nas je, dakle, sva naše opštenje je, da tako kažemo, svedeno na nekakve slike. Da li slika može da bude prazna, odnosno bez suštine, odnosno samo forma, i da li postoje slike i slike? I na koje slike misliš ako postoje različite slike? Da, opet sad ovde je bitan kontekst, jer to govori junakinja koja je muza pesnika i slikara i koja u nekom trenutku beži sa tih platana, iz tih rečenica, iz tih njegovih knjiga i postaje, izlazi odatle u nekom njegovom kada njega više nema, i muza postaje stvaralac i prolazi čitavo to iskustvo gde se ja kroz knjigu bavim i temom te transformacije od muze do stvaralaca, ali pitanjem ženskog stvaralaštva. I sve to nekako kroz sve to nekako provlačim taj odnos reči i slike koji se spajaju u toj ilustraciji koja je mesto susreta i mesto ljubavi. I na kraju imamo tu rečenicu gde ona kaže reči su tako neudobne i u sliku vrati se u sliku. To je neka priča za taj citat i šta ta sad slika znači dok je ona samo slika koju je neko drugi kreirao, koliko ima dubinu i suštinu i vrednost u odnosu na ono kad je ona stvarno ličnost sama po sebi. Tako da to je neka pozadina ove priče, a slike o kojima govoriš u današnjem vremenu, svakako da živimo u vremenu lažnih slika, lažnih predstavljanja nas samih, lažnih osmeha, lažnih života, svega upeglanog, ušminkanog sa filterima, sa raznoraznim dopunama, nadogradnjama, korekcijama i tako dalje, jer nam je toliko strašno da se suočimo sa nama samima i da spoznamo šta se to zapravo u nama dešava, da podnesemo teret tih svojih osjećanja i da isplivamo na površinu uprkos svom tom teretu
vedri, čili, nasmejani i oboženi. Pomenula si to žensko stvaralaštvo, da tako kažem. Uloga umetnica kod nas, a i u svetu se, naravno, kroz istoriju znamo kako je to bilo i kako je stanje danas. Mene to podsjeća, evo mi sad ovo snimamo 25. maj. Za par dana stupit će na snagu zakon o rodno-senzitivnom jeziku. S obzirom da je to pitanje koje se tiče i jezika, odnosno ti se time baviš, dakle to je pored slike, tvoj je, kažemo, drugi značajni medijum, a i to on je izuzetno važan za sve nas. Mislim da ljudi nisu uopšte svesni koliko je, nemamo tu svest o značaju jezika i pisma i jezika kao nekog sredstva za opštenje. A taj zakon, evo, stupa na snagu, bilo je malo govora, mi smo tri emisije pravili o tome. Ovde su govorili ljudi kojima je to struka, svi su vrlo loše govorili o tom zakonu. Među ljudima se to danas svodi na priču oko toga da li je neko psihološkinja ili psiholog, dramaturškinja ili dramaturg. Međutim, to su samo neke zaista skroz periferne stvari oko tog zakona, jer to apsolutno je nebitno. Tu postoje mnogo dublji problemi i veći problemi. Međutim, čak ni ljudi koji se bave jezikom i književnošću ne obraćaju pažnju na to, niti o tome govore, niti jednostavno to tako prihvataju kao eto, to je nebitno. Imam utisak da smo kao ona žaba koja se skuvala u mlaku i vodi, valjda i te koliko to 2 godine se čeka da taj zakon stupi na snagu o izglasanju ko zna kad. Da je to baš tako ismišljeno napravljeno, da se to tako provuče na mala vrata i da niko o tome zaista ne povedu priču. Mislim da je oko Božića patrijarh nešto rekao, pa se tad nešto malo pričalo, ali u principu je sve zamrlo i na tome je stalo, a znam da su ljudi koji se time bave iz Matice Srpske i tako potegli tu priču i na sudu i da je sve to. Međutim, evo, vreme prolazi, dolazi taj 1. jun. Kakav je tvoj stav o tome, kako ti to vidiš i šta nam je tu učiniti, šta uopšte možemo da uradimo i na koji način da pristupimo svemu tome? Pa meni je to sve nekako kao neki vrh ledenog brega. Mislim da su mnoge promene se već desile i već uveliko ušle u naš život, da nisam sigurna koliko će ovo sad zaista da, koliko je opasno u odnosu na ono sve što već je naša svakodnevnica, što već uveliko funkcioniše. Kada je u pitanju, eto, spomenuo si žensko stvaralaštvo ili to žensko pitanje, kako god da ga gledamo, široka je tema. Ja se temom žene bavim od svoje prve izložbe koju sam imala sa nepunih 17 godina. Tada sam imala neverovatnu čast i sreću da o toj izložbi govori Đorđe Kadijević, kada je, eto, to sam kao jedan detalj zapamtila, govorio o toj metafizičnosti žena na tim slikama i tako. I od onda do danas je to neka tema koja mene opseda, tako da sam se zaista sa raznoraznih stanovišta bavila ženom i mislim da je savremena žena u ozbiljnom problemu. Naravno, i muškarac je i generalno savremeni čovek izgubljen potpuno. I ona je nekako zaboravila ko je, zaboravila je šta je. Ako pogledamo samo par generacija unazad, da se ne bavimo sad time sa stanovišta bilo koje nauke. Ako pogledamo samo par generacija unazad, kako su živele naše bake, prabake unazad, kako živimo mi, kakve su danas
a vrednosti to su tektonske promene i mi se u tim promenama slabo snalazimo jer nije akumulirano to neko porodično životno iskustvo kako danas ta žena treba da vidi, kako sebe da vidi i koje su njene vrednosti i šta je za njenu egzistenciju bitno. Da, to nije došlo prirodno, nego je kao da je nametnuto s polja i samim tim je napravilo pometnju. Napravilo je pometnju, ali kao da je to u neku ruku bilo i nužno, jer nije to moglo ni baš toliko da se isprogramira. Postojala je neko to nezadovoljstvo koje je podstaknuto, jeli? I sad prošli smo tu neku emancipaciju koja kao neki adolescentski period pobune, traženja, definisanja nečega i tako. I hajde da vidimo sad ta potpuno slobodna danas žena, nezavisna finansijski, koja je obrazovana, koja sve ima iste uslove. Ne bavim se sa time šta kad su joj ti uslovi uskraćeni, ali ona generalno danas ima sve te iste mogućnosti, kako ona danas vidi sebe i šta su danas njene vrednosti. Mislim da se tu mnogo toga ispomeralo i da je ključ u njoj samoj, a ne u nečemu spolja. Tako da mislim da svaka od nas treba da tu neku to neko veliko čišćenje i spremanje te kuće svoje unutrašnje napravi, da fino lepo sve usisa, da opere zavese, da pospremi, da donese neko fino cveće koje će da stavi, da zamiriše, da pozove svoje bližnje, da ih ugosti, da im spremi neki fini kolač i da sa osmehom, sa toplinom i ljubavlju krene u nešto novo. Divno si to rekla, ja isto navijam za to i nadam se da će tako biti. Te naše uloge, inače, koje prihvatamo društvene kao muškarci, kao žene, danas su, eto, tako nekako su pomešane, nekako su zbunjene. To nekako i dolazi iz sveta koji mi upijamo i dosta toga možda i ne bi bilo tako da nismo pod tim uticajima velikim spoljašnjim. Upravo ta promena u odnosu na naše bake, prabake i na nas se desila onog trenutka kad je žena izašla iz kući, kad je iz tog svog nekog ženskog sveta, jeli, računajući one ekstremne situacije, kada pogotovo u našem narodu, kad su žene ostale same, kad su muškarci ratovali i tako dalje, kada je ona sad iz tog svog ambijenta kuće i ognjišta ušla u jednu surovu mušku arenu borbe za poslovnu arenu, tržišnu arenu, gde ona dolazi sa margine, gde ona mora da prvo odredi svoje mesto, gde prihvata pravila igre koja njoj nisu bliska, koja njoj ne prijaju. Ona uči sve to, savladava sve to, mora u svemu tome da bude mnogo bolja da bi ostvarila neki rezultat. Ona baveći se time troši ogromnu količinu energije koja crpi iz jednog dela sebe koji nije njen najbolji deo, već njen sekundarni deo, da kažem, deo podrške njene ličnosti, ne izvorno njene ličnosti, njenog bića. Tako da je ona, dobivši valorizaciju tog svog rada na tom terenu, zapravo počela sebe da vrednuje kroz to i kroz tu svoju pomalo mušku ulogu, a ovu žensku je stavila u zapećak i samoj sebi omalovažila. Dakle, tu je sad na svakoj od nas da se prispitamo ko smo, šta smo, kude idemo. Što je prirodno, jer žene su tako, da kažem, kreirane da imaju drugačije nekakve prednosti u odnosu na muškarce, a muškarci imaju nekakve druge, po prirodi stvari. I sad tu je takođe došlo do tog sukoba da muškarci moraju da nauče da su to ženska oružja koja one moraju da koriste jer druga nemaju, odnosno nemaju tako imaju muškarci, i obrnuta stvar. Dakle, opet se svodi na to neko uzajamno poštovanje i razumevanje položaja kad nešto zajedno radimo, stvaramo ili tako dalje. Ali uvek moramo da krenemo od sebe, da vidimo gde smo mi to,
ko smo mi, kakva je naša priroda, u čemu smo mi zapravo najbolji. Ili najbolje, i šta je to naš, što je naš, da ne bi došlo... naš potencijal. Mi nemamo veru u taj svoj ženski potencijal. I onda dolazi do nekog schizofrenog cepanja, verovatno. Tako je. Da, razumijem. Da, što se deša. Teo sam još da te pitam, da sad malo govorimo o ilustraciji, pošto je to, da kažem, tvoje primarno polje delovanja. Ovdje će uskoro biti, nadam se, gošća tvoja prijateljica i saradnica Marija Ristić. Ona je nedavno imala tu izložbu jednu u Pekingu. U pitanju je, dakle, ta herojska ilustracija, gde si i ti izlagala, učestvovala na toj izložbi. Kako je stanje kod nas, a i u svetu, što se ilustracije tiče? Stiče se utisak da je u ovom vremenu vizualni stvari, ona nekako ponovo oživljava i dobija nekakav nov zamah i nekakvu novu dimenziju. Tako je, mi svedočimo jednom bumu ilustracije koje se dešava, eto da kažemo, u 21. veku, i sa ovim novim tehnologijama i sa tom dominacijom slike. Ja sam se ilustracijom zaista bavila na mnogo načina. Kroz teoriju, kroz istraživački rad u 2013. kad sam objavila prvu teorijsku knjigu, zatim kroz organizaciju festivala ilustracija 8 godina koji je bio međunarodni, kroz učešće u brojnim žirijima, kako ovde, tako i u inostranstvu, kroz praktično bavljanje ilustracijom, kroz grafičko oblikovanje knjiga u nekom širem smislu, kroz učešće na izložbama i tako. Od kad sam upoznala Mariju i kad je ona počela se bavi svim tim, naročito teorijom ilustracije, sam definitivno manje usamljena u tome, jer nas se vrlo malo u našoj zemlji bavi time. Nije mnogo drugačija situacija i u svetu, prosto teorija ilustracije je neko promišljanje. Ilustracija je nešto što je u povoju i što je u nekom razvoju i u svetu, i to neko vrednovanje ilustracije se menja od toga da ona nije i ne mora biti samo delo primenjene umetnosti, da je time možda manje ranije tretirana kao manje vredna, već da je jednako vredna kao i neko delo visoke umetnosti, da je ona prosto figurativna umetnička forma bazirana na pričanju priče. Tako da, eto, ja sam svoj put započela kao slikar. Nisam imala mnogo dodira sa tekstom, sa ilustracijom, sa knjigama. Vremenom je to došlo, i zapravo kroz ilustraciju se kod mene desio taj spoj reči i slike. I kroz sve te aktivnosti koje sam imala i koje imam i dan danas, u pripremi neka nova knjiga mojih tekstova u ilustraciji, sam se trudila da pomerim te neke granice kod nas u smislu da i šira javnost i sami ilustratori, istoričari, umetnosti, teoretičari više i bolje vrednu ilustraciju i shvate koliki je njen potencijal i značaj i koliko toga o njoj još nije rečeno. Da li ilustratori danas kod nas imaju posla? Mislim, ja stičem utisak da su vrlo zauzeti, makar verovatno oni dobri ilustratori. Imaju posla, naročito kad je u pitanju ilustracija knjiga za decu. O tome sam posebno pisala i pravila jednu izložbu, jedan presek, izložbu pod nazivom Savremeni srpski ilustratori, knjiga za decu. Tako da verujem da ima prostora za one koji žele da se bave tim poslom. Traži jednu ozbiljnu posvećenost i veštinu i mogućnost umetnika i da dosegne neki umetnički nivo, ali i po pitanju izvedbe
izvedbe najrazličitih zahteva koje tekstovi nameću. Pošto ilustracija prati tekst, tako, ono što se meni nameće sad tu kao pitanje je koliko veštačka inteligencija, odnosno tehnologija koju danas imamo, ugrožava ilustratora kao stvaraoca. Da li ga ugrožava više u odnosu na neko ko slika ili se bavi nekom, kažem, nekakvom apstraktnijom vrstom umetnosti, a ne ovom koja je vezana za određen tekst, jer po nekoj logici stvari, ako ukucaš neki tekst, verujem da će ta veštačka inteligencija da ti izbaci nekakvu ilustraciju koja može da zadovolji površno gledanje i praćenje tog teksta i nekog površnog gledaoca čitatelja koji će se zadovoljiti time. Tako, samo površno, jer to ne nastaje iz nekog duhovnog centra, da tako kažem, ne nastaje iz čovjekovog bića. I mislim da nikad i nijekom slučaju ne može da ima takvu vrednost, niti takav utisak da ostavi na posmatrača. Znači, nemaju se čega plašiti ilustratori i uopšte umetnici. Mislim, to je isto moguće i u muzici danas napraviti takvu pesmu neku, može čak i poezija napisati na taj način. Pa mislim da ne, onaj ko stvarno želi umetnost, taj ne može da se zadovolji nečim što je proizvod veštačke inteligencije. Ja volim da verujem u to da će se sigurno stvari okrenuti u nekom trenutku. Nama su danas, ne znam, programeri jako plaćeni i na ceni. Mislim da su oni više ugroženi od veštačke inteligencije nego umetnici. I hoću da verujem, i zaista to mislim, da će se okrenuti stvari i da će oni koji mogu nešto da smisle ili da pretoče iz transcendentnog, iz neke druge sfere u ovu našu ovde sferu, da će oni biti, i to je nekako i logično bi trebalo da budu i bolje nagrađeni i bolje vrednovani, odnosno samim tim i bolje plaćeni, nego oni koji ono što je ovde prevodeno, ovo što je ovde samo malo drugačije. Tako da želim da verujem da će nam u stvari veštačka inteligencija pomoći onima koji se bave umetnošću. Pa mi moramo samo njome da ovladamo, a ne da ona ovlada nama ili neko drugi preko nje. Da je koristimo kao kako sredstvo. Kako mi želimo. Da. Senka, ove tvoje knjige su dokaz i sve to što radiš da smo mi kao ljudi, kao civilizacija i tekako još uvek sposobni za lepo, za lepotu, da je prepoznamo, da je vidimo, da sa njom živimo. A čini se kao da nemamo zašto da brinemo, iako nam ta neka medijska scena i sve to što nas okružuje nas bombarduje tim nekim kataklizmičkim i apokaliptičkim vestima i šokantnim stvarima i tako dalje. Ja kad čitam tvoje knjige, kad gledam slike, slušam muziku velikih umetnika ili čitam knjige pisaca, nekako mi se ne čini da je uopšte ništa tako crno. Mislim, čak šta više. Nekako sam optimističan. Kako se tebi to čini? Da li samo treba da budemo otvoreni i sposobni da se zakačimo za tu lepotu koja je i dalje svuda oko nas, bez obzira kakve se strašne stvari dešavaju, kad ih onako fokusiramo, da li je to u stvari put nekakvog spasenja? Pa mislim da tu lepotu pronalazimo onda kada u sebi prepoznajemo lik samoga Boga, jer smo stvoreni da budemo bogoliki, pozvani smo da budemo ličnosti, i onda kada prepoznajemo u sebi i naziremo makar malo obris tog Božjeg lika, da tada pronalazimo i lepotu i smisao
i taj uski put i tesna vrata ka spasenju. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru i na ovim divnim knjigama i želim ti da nastaviš da tako lepo radiš, ali lepo u onom najlepšem mogućem smislu, da zaista to bude tako protkano tom jednom finom estetikom. Jednom... Ja inače, kako kažem, to može pogrešno biti shvaćeno, ali mnogo više vrednujem estetske stvari od etičkih stvari, zato što ono što je etično mora biti estetsko, a obrnuto ne mora bude slučaj. I zaista volim da verujem to da lepota spašava svet i ne da će ga spasiti, nego ga stalno spašava. Tako da ti želim da nastaviš na tom putu i da praviš tako divne knjige i da imate puno uspeha u porodičnom poslu što se tiče Banatskog kulturnog centra, da izdajete jako dobre knjige. Ja sam, evo, skoro sam pročitao knjigu Davora Radulja, Pomerena frekvenca, koju mi je on poklonio na sajmu prošle godine i pravit ćemo razgovor uskoro o toj knjizi i uopšte o njegovom pisanju, da sam isto tako otkrio jednog jako talentovanog čoveka koji sjajno piše, za koga verovatno šira publika nikad nije ni čula, niti je vi ste tu knjigu objavili, jako je lepo uređena, evo je ovde stoji. Ja sam prvo kad sam je uzeo u ruke, ja sam takođe primetio, ne znam, si ti radila dizajn ili on to? On je radio. Jer on, znam da je on isto to radi, prvo mi se to svidio da je tako dobar dizajn, dakle još jedna lepa knjiga, iako je se ona je jako teška za čitanje u tom smislu da traži od čoveka da, kao kažem, to nije ona literatura vikend, ona literatura pa sad to pročitam pa mi bude zabavno i lepo nešto, pa to je zaista onako jedna knjiga koja te tera da to sve prođeš i da sagledaš, da ne zatvaraš oči pred tim nekim stvarima, ali koja je puna nade, bez obzira na sve to, ali to ću sa njim posebno pričati, sad sam skrenuo sa teme, ali eto, takve knjige vi izdajete, dakle, ova dela avangarde srpske koja je skroz nepoznata našoj, ne samo široj, nego i užoj čitalačkoj publici, ja sam možda plakao uz dva romana, jedan je Trajan Anđelka Krstića, a drugi Istočni greh Ljubomira Micića. Znači, to je, što jako me teško to pomeriti što se književnosti tiče, ali eto, ta knjiga Ljubomira Micića, to je jedna mala knjižica, mislim, mala po obimu, me je zaista takla. I sad, to neće izdati sigurno ni jedan veliki, da kažem, veliki izdavač, da ih sad ne pominjem, koji su, znamo koja su dva najveća i koji drže monopol sav, ali ovakve izdavačke kuće kao što je vaša i kao što je Balkanije, čije knjige ću ti neke pokloniti, dakle to su naši prijatelji koji nas podržavaju sve vreme i sa kojima sarađujemo. Evo i mi smo počeli neke knjige da objavljujemo, objavili smo knjigu pesama Marka Stanojevića i to ću ti pokloniti. I objavili smo i Žarka Vidovića, jednu njegovu knjigu, i objavit ćemo ih još, hvala Bogu. A mislim da je, kažem, to što radite jako značajno i zato vam želim da nastavite tako lepo i dobro da radite. Naravno, ponećeš i med koji je dar naših najvećih i glavnih sponzora, to su naše pčele. I pozdravit ćeš puno svog tatu i preneti mu mnogo pozdrava i... Nadam se da ćemo, i stvari siguran sam da ćemo još mnogo puta razgovarati na ove i na druge teme. Hvala ti na ovim divnim rečima, na gostoprimstvu, na prilici da nešto kažem. Nadam se da će to nekome biti i od koristi. Ja sam siguran da hoće. Hvala ti još jednom.